Ja sam Srđan Marušić, rođen sam u selu Štupelj, opština Klina, u autonomnoj pokrajini Kosova i Metohija. Inače, sam 1979. godište, diplomirani sam ekonomista, oženjen sam i otac troje dece. Trenutno živim, to jest boravim u Kraljevu. Meni su nestali 29. juna 1999. godine oba roditelja, otac Živko Marušić, 1931. godište, i majka Cveta Marušić, 1939. godište. Bili smo obavešteni da 17. juna 1999. godine naše snage bezbednosti, vojske, policija, po Kumanovskom sporazumu su trebale da napuste teritoriju Kosova i Metohije i da se povuču na teritoriju centralne Srbije, a da će međunarodne snage bezbednosti preuzeti da se brinu o civilima na Kosovo i Metohiji. 14. juna moj brat Ostrica, koji je trebao privremeno nešto da dođe do Kraljeva, ja sam iskoristio priliku uz pritisak i savet roditelja da prebacimo mog rođenog brata, koji je 1968. godište, bio je poduže već fizički bolestan, donekle i psihički, zbog tih ratnih dešavanja koje su se dešavala faktički godinu i po dana. I oni su nas ubeđivali, ako dođe do nekih promjena, znači, stizala su informacije sa svih strana da će KFOR se brinuti o svim civilima dole na Kosovo i Metohiji. Oni su rekli, bez brige, budite, slobodno idite, znači rat je završen, ako bude nešto bilo potrebno da se negde sklanjamo, mi ćemo biti u kontaktu sa ostalim rođacima u selu i tako, kako se zove, ne brinite ništa. I Tako sam ih ja i poslušao. Mi smo krenuli sa 14. juna sa bratom od strica do Kraljeva došli. Međutim, kad smo stigli već u Kraljevo, onda su neprestano stizale informacije da je se situacija na Kosovu i Metohiji promenila preko noći. Znači, da su otvorene granice između Albanije i autonomne pokrajine Kosova i Metohija i da su s svih strana ulazili raznorazne uniformisane snage i tako dalje, da ne kažem teroristi, to da su počeli da pale srpske kuće, da kidnapuju, da ubijaju. Mi smo pokušali da se vratimo nazad, vratili smo se ka Raškoj, međutim, naše snage bezbednosti, policija, i savjetovali su nas, nemojte se vraćati jer nije sigurno, sigurno će vas neko usput kidnapovati ili tako to. I onda smo mi, vratili se u Kraljevo, već posle pratili smo satelitsku televiziju, dolaze do nekih informacija, računali smo u suštini da će moji roditelji, otac i majka od tog mog brata od strica, što smo mi došli zajedno do Kraljeva, još određe naše komšije, rođaci, da će se skupiti zajedno i da će doći u Kraljevo. I u toj nadi smo živjeli. Međutim, prolazilo je 2, 3 dana, 4 dana, ništa nema, oni se nisu pojavljivali, a gledali smo da se traktora kolone vozila civila beže sa Kosova i Metohije u centralnu Srbiju, i mi tu nismo imali apsolutno nikakvog načina da im pomognemo da odemo po njih. 10 dana nismo imali nikakvih informacija. Tu smo bili svi smešteni, došli su još neki dodatno naši rođaci iz mog sela. Oni su čak rekli da su pitali, da su terali naše, moje roditelje, strica mi, strinu i tako određene komšije tamo još, da beže sa njima. Međutim, oni su rekli njima, mi smo stari,
mi nikad nikome ništa loše nismo učinili, ko bi nas uopšte dirao, a pre svega, kaže, još niko nije došao puškom da nas istera odavde. 30. juna ili je bilo 1. jul, tako otprilike, mi smo svi bili smešteni, par porodica kod moje sestre Ostrice u Ratini. Zazvonio je telefon, javio se moj rođeni stric iz Berana. Znači, onda su brže bolje otišli ovi moj brat Ostrica i zet, tako da otišli su u Berane pomog strica. Oni su dovezli mog strica iz Berana ovde u Kraljevo i on mi je ispričao sledeću priču. Kaže, ko je se izvukao do 17. juna, izvukao se posle toga, kaže, mi smo gledali kako gore srpska sela blizu nas i srpske kuće iz kojeg su naši dalji rođaci izašli, napustili. Kaže, naša kuća, to jest moja, i kuća ovog mog strica i ovih gore, dok su još bili tu, njihove kuće nisu dirali. Znači, njih je ostalo ukupno 11. Iz porodice Marušić, iz porodice Šutić i iz porodice Lalić. Kaže, dolazili su tu te daljnje komšije, uzeli su nam lovačke puške, uzeli su namirnice koje su god hteli, odeću, obuću, malo su nas plašili, tako to, ali su nam davali lažnu nadu, vas niko neće da dira, slobodno vi ostanite, vi ste stari ljudi, vi nikome ništa nikad niste se s nikim zamjerili, slobodno budite tu, radite, neće vas niko da dira. Znači, davali su im lažnu nadu. I oni su to poverovali, i oni su čak tu radili bašte, noću se skupljali, moj otac, majka, stric, strina, prijatelji iz porodice Šutić, Vučko i Dostana, skupljili su se kod mog strica u kući da tu prespavaju zajedno, mada par noći su spavali i u polju, jer se plašeći da neko uveče ne dođe u kuću. Mog oca i moju majku su tamo daljne komšije, jednom prilikom su otišli kod naše kuće, zaplašili su ih, maltretirali, pucali su pored uva mome ocu. One su ih ostavili, nisu hteli da ih diraju i povukli se, pobegli. I do 29. juna 1999. godine, uveče u 10 sati, te noći, kaže, po priči moga strica, kaže, mi nismo te noći hteli da spavamo u polju jer je bilo dosta hladnije i to odlučili smo da prespavamo u kući, nas šestoro. I u 10 sati uveče, to je već pao mrak, ja sam bio u dvorištu, čuo sam da me neko pozvao po imenu iz kapije dvorišta. Petko, i ja kad sam, čime nikad nije se desilo tih 15 dana da me je neko dozivao tako, posebno u tim kasnim satima da dođe i tako dalje, ja sam samo rekao svojoj supruzi koja je bila na terasi, ovi ostali su bili u kući. Kaže, Milice, kaži ovima unutra, ja verujem da su mi sada definitivno napadnuti. A svetla nije bilo ni u kući, nisu imali svetla i to. I kako je on to njoj rekao, i on se onako instinktivno sklonio iza nekih sporednih objekata tamo, i nije prošlo, znači, ni 2 minuta, oni su neka grupa ljudi, koliko ih je bilo, nekoliko njih. Oni su upali u kuću i pucali unutra. Pucali su sada da su nekog ubili ili nisu, to se za sad ne zna. I on je sklonio se, pobjegao je u obližnji šumarak i posmatrao je to, nikako nije mogao prići da vidi čemu se radi. Kuća je već posle pola sata bila u plamenu. Sačekao je zoru i otišao je do prvog komšije katolika koji je nekih kilometar živeo dalje od te kuće. Zamolio ga, kaže, molim te, kaže, idi pogledaj, kaže, sinoć smo napadnuti, kuća mi je izgorela tokom noći, unutra mi je bio brat, prija, žena,
snaja i tako dalje, molim te samo idi vidi šta se desilo sa njima. I on je, taj katolik je njemu rekao, kaže, molim te beži od mene da te neko ne vidi ovde, da si dolazio da ja nastradam zbog tebe. I onda je on rekao, molim ti idi, beži da ja ne bi nastradao zbog tebe, neću ošto da razgovaram sa tom, pa šta da radim, pita njega Stiš, pa šta da radim, ne znam šta te Bog uči to radi, pa šta misliš, kaže, da li da odem do katoličke crkve, da će moli pomoći, super si se setio, idi, samo beži od mene. A katolička crkva je bila daleko nekih kilometara odatle, selo, Zlokućani, tako se zove, Renovac, Zlokućani. I on je otišao, kaže, preko šuma, preko nekih njiva, tako dalje, stigo je kod njih negde oko 6:30, primili su ga i odatle su ga prebacili manastir Budisavci. Tu ga je prihvatio otac Stefan, koji nažalost i on kasnije, znači, nestao, kidnapovan. I preko manastira Budisavci, preko Kvora, prebacili su ga u Pećku Patrijašiju. Pa iz Pećke Patrijašije je tako prebačen u manastir, u Berane. A iz Berana nam se on faktički inače posle javio i dva meseca nakon toga nismo nalazili načina da odemo, da vidimo šta se desilo. To je faktički bila već zatvorena sredina, nije imao nikako pristup iz sa teritorije centralne Srbije. Pošto mi ovaj zet kome su nestali isto roditelji iz porodice Šutić, Vučko i Dostana, on, onda moja sestra Ostrica, kome je ostala majka, Milica Marušić, uspjeli su, pošto mi ovaj zet ima dvojno državljanstvo i slovenačko i srpsko, uspjeli su preko Kfora, ja mislim slovenačko, italijansko, tako nešto, da odu do sela Štupilj, negde polovinom avgusta. I da vide, da pogledaju to zgarište, kuće, da li će naći tu neki podatak, nešto da nisu oni tu slučajno izgoreli ili nešto, pa da nađu bar neki dokaz, nešto, neku stvarčicu. Međutim, ništa nisu mogli naći. Od komšija tu niko im nije prišao da ih pozdravi, ništa, svi su nešto sa strane, nešto gledali, niko nije im prišao da im nešto, da ih pozdravi bar. I ništa, oni se vratili u Kraljevo bez da su išta saznali. Imao sam i tada i sada su rođenog brata u Sloveniji, dve brate u Sloveniji, brat iz Slovenije došao u Kraljevo, pomogao je mom bratu da tu da se leči i tako to. Ja sa 19,5 godina prosto došao sam na desetak dana privremeno sa rancem na leđima nazad, znači odjednom sam shvatio da pitanje da li su mi roditelji živi, za kuću sam već saznao da je izgorela, znači odjednom saznavši tako nešto u tim mladim godinama je jako teško, ali jednostavno uz Gospod vas tada preuzme tu gde ste se našli i vodi vas dalje i ta samoukost i eto pomoć rođaka, prijatelja, brata, sestre i tako dalje, dali su mi snage i ubrzo sam upisao ekonomski fakultet u Blacu, taj fakultet sam i završio. Obraćao sam se i ja i zet i brat Ostrica, čiji su isto roditelji nestali dole. Obraćali smo se i svim relevantnim domaćim faktorima u Republici Srbiji i međunarodnim kancelarijima koji su bili u Kraljevu ovde, redovno, stalno nas je neko pozivao da dajemo podatke o našim nestalim licima. De god su ovi sadašnji članovi našeg udruženja za nestala i kidnapovana lica, kad su organizovali raznorazne skupove, prisustvovao sam naravno, odazivao sam se kad sam god mogao i ali nažalost do dan danas nikakvih preciznih informacija nemamo o njima. I dalje ću na svaki mogući način truditi se da dođem do istine o svojim nestalim roditeljima.
član sam, naravno, udruženja nestalih i kidnapovanih lica. Znate kako to udruženje nama mnogo znači, jer svi mi članovi ovog udruženja smo sapatnici. Sapatnici smo i mi najbolje razumemo tug i bol kod jednih drugih. Nekako vlada to umiljenje, a tako udruženi imamo zajednički, znači imamo više energije i više snage da delujemo i dejstvujemo tamo gde možemo, da nam se pruži prilika da dođemo do neke istine o našim milim i dragim osobama. Znate kako teško je prihvatiti samu činjenicu da sam odjednom ostao bez roditelja, ali ta nada i da su, bez obzira što su i tada bili stariji, da ćemo saznati neku istinu od njih, a još uvijek se nadamo ipak da su živi, mada to više ovako podsvesno nas vodi i dalje. Apelovao bi prema svim međunarodnim faktorima, posebno njima, jer sam stekao neko, da kažem, uverenje da ovi relevantni faktori u centralnoj Srbiji da se trude da nam pomognu na svaki mogući način da dođemo do istine. Posebno bi zamolio, dakle, relevantne faktore međunarodnih koji se bave ovim pitanjima, a posebno faktore koji su dole na Kosovo i Metohiji, privremene institucije. Zamolio bih čak i pojedince koji se bave ovim pitanjima da pokažu znatno veći napor, interesovanje i iskrenost u pružanju informacija vezano za otkrivanje sudbine nestalih naših kidnapovanih lica. U selu Štupelj živjelo je nekih 25 srpskih domaćinstava, ostalo je nekih 70-80 kuća je bilo albanske nacionalnosti i romske nacionalnosti. Znači dve trećine stanovništva nije bilo srpskog. A bili smo okruženi sa tri srpska sela, Biča, Grabac i Drenovčić. I posle određenog vremena, znači, sretao sam 2000. godine, 2001. godine određene osobe koje sam poznavao iz sela Biča i Grabac, koji su mi govorili da kad su se masovno traktorima selili i ka centralnoj Srbiji, prolazili su pored moje kuće, jer moja kuća je bila pored samog tog da ne kažem magistralnog puta. I kaže, mi smo, znači nas, 40-50 traktora, znači mi ti vidimo, kaže, oca u dvorištu nosi hranu stoci. I mi ga zovemo: Živko, ajde, kaže, dođi, kreni sa nama, vidiš da niko ne ostaje, sva srpska sela idu. I on kaže: neka, idite vi slobodno, mene niko ne dira, kaže, ja sam star čovek, meni je brat tu, ja ne mogu da ostavim brata. Neko će nas da dira, ja ne znam što i vi napuštate. Dve, tri situacije su tako ponovile i odbio je da napusti zato što je celog života bio, znači, on i moja majka i tamo stric i strina i tako dalje, komšije, sve ove što su ostali. To su bili vredni, radni ljudi, iskreni, pošteni, pomagali su svakome, imali su A za vreme tog ratnog stanja, koje je trajao nekih godina i po dana, ja sam 98. godine upisao Pravni fakultet u Prištini. I naravno, više sam proveo kući da budem uz roditelje i brata. Brat mi nije bio angažovan ni u vojci ni u policiji, jer je popustio naglo za vreme rata, psihofizički, i prosto je tu bio kući sa nama. Češće puta spavali smo i u rovima. Ta činjenica da niko od nas nije bio angažovan u nikakvoj službi, i to je isto
To je isto dalo nade mojim roditeljima, a to je već na drugom mjestu, posebno to što su bili iskreni, pošteni, vredni, radni, pomagali su svakome, znači sve to zajedno im je davalo tu nadu da neće niko da ih dira. Prosto, a sa druge strane, međunarodne snage bezbednosti su čvrsto su obećavale da će štititi javni red i mir, da će štititi civile, i na kraju je ispalo da su oni kad su došli, da su samo, znači, bili statičari. Znači, jednostavno, da su posmatrali čisto, kao kad se snima neki film, da su posmatrali i ovako u uglu šta ovi banditi rade. Znate kako, pošto odjednom, privremeno sam izašao na desetak dana i odjednom shvatim da ne mogu nazad. Sama činjenica posle da narednim godinama odjednom nemam roditelje pored sebe. Znači, ja se od njih nikad nisam odvajao 19,5 godina. Kad sam upisao pravni fakultet 98. u Prištine, sam faktički non stop bio kući. Išao sam samo na ispite. Iako sam dobio i studentski dom, i studentski kredit, i redovan student, i tako dalje. Roditelji mi, naravno, znači uvek i sada, bez obzira što sam oženjen, imam, Bogu hvala, troje dece, znači oni ništa manje mi ne nedostaju, kao i 99. 2000. 2001. Znači, možda eto s tim svakodnevnim, te svakodnevne obaveze nas nekad malo skrenu na misli, da manje mislimo o tome, ali svaka proslava, Vaskrs, Božić, Krsna slava, svako porodično veselje nam je veoma, veoma pusto bez njih. I tu nam se posebno oživljavaju uspomene na njih, i to je teško veoma.